Nalazimo se u Tamburinoj ulici u Darosavi, magistralni put preko puta osnovne škole Slavko Popović, jedinice, radna jedinica vodovod i kanalizacija počela je danas sa radovima. Pre svega cilj je da se uradi tehnički prijem na balon sali koja je završena pre 3 godine. Saša Pavlović, rukovodilac ove jedinice, reći će nam koji je obim radova i koliko ćete dana ovde ostati. Prvenstveno, dobar dan i da naglasim, kao što sam već više puta pitao, znači, sugrađanima da, da vodovod u prethodnim nekim intervjuima radi, znači, bez prestanka, sem ovih, znači, poslova na izgradnji ili trenutno danas gde smo, prihvatili smo se posla balon sala da u Darosavi, koja je izgrađena pre par godina. Tamo gde je problem, tu je komunalno uleće da reši. Radimo na izgradnji cevovoda kako bi balon sala i škola imala propisnu hidransku mrežu, izvršen tehnički prijem i, kažem, opet ponavljam, ta sala dobila upotrebnu dozvolu i krenulo već da se dešava, da bi sva, znači, deca iz, kažem, i odrasli iz Darosavi i ove okoline imali, kažem, pristojno mesto gde bi to i u toku zimskih meseci i padavina, kažemo, sve sportske aktivnosti, sva dešavanja, okupljanja mogli da radimo. Ovde je planirani radovi su, da kažemo, nekih 10 radnih dana, ali moram naglasim, ovo je već novembar mesec. Vremenske prilike, da, danas su, evo, znači, kako je granulo sunce već, da kažemo, kako treba, ali ako se ovako vreme zadrži, to su tih, da kažemo, 10 radnih dana, nešto je sporije, idemo pored puta, puno instalacija, ovde su isto magistralni cevovodi, da kažemo, struje, telekoma, kada dođemo do ovog, znači, do škole tamo, to nam je, da kažemo, još sporije ili još teže, zato što semafor koji se nalazi ispred škole, svi ti, da kažemo, znaci, sva instalacija koja je već neko prethodno, s tim da obraćamo pažnju i na, da kažemo, naša, to jest instalacije komunalnog preduzeća, znači pričamo o vodovodu i kanalizaciji, gde je ona već izgrađena pre nekih 50 godina. S ovim cevovodom, sem za školu, u nekoj budućnosti je planirano da se uradi deo rekonstrukcije samog centra Darosave i dela koji vodi ka selu Progorevci, kod fabrike Šamota, ka bivšoj fabrici isto Dar. Pričamo o to sve u budućnosti, ali komunalno kao društveno odgovorno preduzeće već razmišlja i pravi neke poteze unapred. Znači, da se ne bi vraćali, ne bi rešavali. Malo pre smo pričali da se vrši izgradnja sela Venčane. Pri kraju je veći deo radova, sada smo u centru, to bi, znači, u narednih 1000 dana trebalo bude gotovo, ali pritom smo mislili i na meštane sela Tulež. Meštane sela Tulež, kao i Venčani, ko nije upoznat, moram reći, da su oni već pre 30 godina, znači od krajem 88. 9. godine, već učestvovali u izgradnju tog cevovoda, dugo čekaju. Bez obzira na te ljude koji su učestvovali, tada su dali to mnogo novca i za projekat i za izgradnju, dali su, da kažemo, državi, ne direktnom komunalnom, ali mi smo, da kažemo, deo te priče i u ovom prethodnom periodu smo, znači, stabilizovali snabdevanje do centra Tuleža, izvinjavam se, i prošle nedelje smo završili radove da bi selo imalo je u nekom prethodnom, postavili smo hidrant da koji će služiti vatrogascima u slučaju, kažemo, teških tih stvari ili nepogoda, gašenja požara, i uradili smo deo cevovoda za školu. Škola nije imala, da kažemo, pijaću vodu, koristili su je tehničku, kako bi, znači, deci iz sela Tulež prvenstveno, znači, prvo njima to obezbedili, uradili, a, znači, kažemo, u toku sledeće godine, znači, posle, ovo vreme nije za izgradnju, znači, opet, ponavljam, morate razumeti, u toku sledeće godine je krenulo za razvod distributivne mreže za, da kažemo, one, za, kažemo, cijelo selo, prvenstveno za onaj deo koji već onda gravitira oko škole i oko centra, zatim i svi ostali zainteresovani. Sve to se dešava, znači, preko mesne zajednice, gde će bliže biti građani informisani o načinu izgradnje, priključenje i svih ostalih potrebnih stvari vezano za vodovod. Moramo se pohvaliti, ovo je već sa nekih, da kažemo, seminara i skupova gde se je to vršeno. Trenutno smo, da kažemo, najbolji u Srbiji, jedni najboljih u Srbiji, sa parametrima to
znači pokrivenost vodom, rastur vode, zalihe, upravljanje mrežom i bez neke lažne skromnosti jedni smo od vodećih firmi u Balkanu, bez obzira koliko to izgledalo ovde. Ali, kažem, sa stručnih skupova, ovo vam je, znači, kažem, malo ekskluzivno, prvi taj korak gde smo, znači, jedna od firmi, znači, po ovome se vraćamo, znači, opet molim građane da ne uzimaju ovo, dešava se, ali niko nije ostao duže, ne znam, dešavalo se, ali da i vrlo kratko vreme, znači, nismo imali mnogo dana bez prestanka vode. Morate razumeti da je Aranđelovački vodovod, znači, evo, za neke 15 dana nam je i dan firme, znači, preko 90 godina, svega i svačega ima, i vremena, i cevi, i Aranđelovački vodovodni sistem je kompleksan, imamo pumpanje, imamo gravitaciju, imamo sve vrste materijala, ali se mi trudimo da i svoje znanje pospešimo i da, znači, sa novim mašinama, sa kolegama, sa svim tim radovima, budemo što stabilniji i uredniji.